Screenshot poruke jednog od rukovodilaca vodovoda i kanalizacije u Viber grupi u kojoj je svoje kolege obavestio da je iz higijenskog zavoda dobio informaciju da je voda za piće u Novom Sadu neispravna i da su u njoj pronađene nematode, danima kruži društvenim mrežama. Taj screenshot te poruke najpre je objavio POKS kao dokaz za tvrdnje koje su izneli u javnost. Prepiska iz 9. avgusta, a mi smo do prepiske došli u prethodnih nekoliko dana. Dakle, mislim da moraju da obaveste, pa čak i da nije u redu da se kaže ljudima nemojte konzumirati tu vodu, sačekajte, obavestit ćemo vas. Ne, oni su to sve prećutali, ništa to nisu izneli u javnost, čak na kraju su nas, koji smo im ukazali na grešku, optužili da iznosimo neistine, a u stvari je problem da dižemo paniku, a zapravo ja mislim da je najveća panika sama ta prepiska. Dakle, svako ko je video tu prepisku jasno može da utvrdi da u tom periodu, dakle 9. avgusta, voda u Novom Sadu nije bila ispravna. Odnosno, to tvrdi higijenski, ne mi, odnosno Institut za javno zdravlje Vojvodine. Vodovod i kanalizacija odmah su reagovali nakon istupa POKS-a i naveli da je voda za piće u Novom Sadu ispravna. Verodostojnost ove poruke svog rukovodioca u Viber grupi nisu komentarisali. To znači da je zdravstveno bezbedno u pogledu mikrobiološke, biološke i fizičko-hemijske analize. U saradnji sa Institutom za javno zdravlje Vojvodine uradit ćemo i dodatna uzorkovanja i ispitivanje vode na svim kritičnim tačkama sistema. Ne znam šta bih rekla. S jedne strane ne mogu da verujem i želim da ne verujem, a s druge strane pretpostavljam da se ne bi sigrali s tim informacijama. Pa valjda postoje institucije koja brinu o tome da voda bude čista. Znam da je najkvalitetnije piti vodu iz česme što se Novog Sada tiče. Tako da me ta informacija malo čini nemirnom. Što ne znam sad na čemu sam, ali nadam se da će se uskoro rešiti. Nematode, odnosno valjkasti crvi, pojavljivali su se i ranijih godina u pijaćoj vodi. Javnost pamti primer iz 2010. kada je Institut za javno zdravlje Vojvodine utvrdio da postoje valjkasti crvi u pijaćoj vodi, ali su već sutradan o tome obavestili javnost.